stvarno izvadio hit do jaja i koji se isplatio, boga bi... E, to sam uradila iz besa, moram da priznam, jer bila sam na nekom nastupu gde je bila neka pesma, brate, daj mi evro, ne traži me, nemam pojma. I ja vidim, ljudi pevaju, ja kažem, brate, pa šta je ovo, ja pevam o ljubavi, oni pevaju o parama. A rekao, sad ću da radim pesmu, zvaće se do jaja, pa kod puklo, puklo. I moram da priznam da je to stvarno bio ogroman šok, za svi su bili kao, jo, koji blam, kao... Međutim, ispostavilo se da je Natalija uvek u pravu, da je nikad ne grešim, kad kažem to je to, da. Došla sam kod Marka Kona i rekla, Mare, hoću pesma se zove Do jaja. Kažem, brate, Do jaja. Uradili smo je za bukvalno 10 minuta. I moram da priznam da nas je ta pesma onako baš vinula i dan danas je pevam.